Gospodine Cvetkoviću, evo ulazimo u finiš što se letnjeg raspusta tiče. Još malo će i ovde biti graje dece, gužve, onako nastava će početi. Ajmo najpre da vidimo da li je sve spremno za početak školske godine i šta se radilo tokom leta. Pretpostavljam neka održavanja, renoviranja. Šta je bilo u vašoj školi? Mi spremno dočekujemo početak školske godine. Nekih kapitalnih investicija i velikih građevinskih radova nije bilo ove godine u našoj školi. Malo da odmorimo, dosta smo mnogo imali investicija velikih, ali one redovne radove, redovno servisiranje i pripremanje i umivanje škole smo uradili, i to dosta toga. U istorijenim udaljenjima, u rasnici, podovi u učionicama i u hodniku su ofarbani, pregledane su sve cevi za grejanje, pošto imamo tamo centralno grejanje, neke učionice su okrečene, takođe i u kostoru. U Gnjilanu znate da je škola nedavno potpuno renovirana, zgrada u ponoru je nova, tako reći, urađena tamo. Nismo gotovo ništa uradili, sem onog generalnog čišćenja. Što se tiče centralne škole, okrećili smo potpunosti dve učionice i kancelarije u administraciji, pedagoga, sekretara. Takođe su po učionicama gde je došlo do nekih oštećenja, sve to sanirano, prekontrolisana je vodovodna mreža, takođe i mreža za centralno grejanje. U dvorištu su bile neke havarije toku letnjeg raspusta zbog nenamenskog korišćenja sportskih terena i ostalih objekata koji su tu, tako da smo tu imali neplanirane neke radove. Mi smo spremni za početak nove školske godine, spremni da dočekamo prvake, kojih ove godine imamo više nego što smo se iskreno i nadali. Mi ćemo ove godine upisati 5 odelenja, planirali smo 4, ukupno imamo 124 prvaka u centralnoj školi, a ukupno na nivou cele škole sa isturenim odelenjima je 140 prvaka. Ta brojka varira, možda će biti do početka 1. septembra pa i kasnije i veća, a možda će se i smanjiti, to je uobičajena praksa, tako da nije standardna, ali u ovom trenutku jeste 140 prvaka.